Svima ljudi, dobrodošli na moj novi YouTube kanal. Ovo nije uvodni klip, ja ću samo da vam sad predstavim moju neku malu zalihu za 2018. godinu. Prvo što imamo jesu ove zviždeće rakete. 120 dinara, 12 komada. Onda imamo novogodišnje prskalice. Prskalice koštaju 50 dinara, 10 komada. Onda imamo paukovu mrežu. 120 dinara, 120 dinara, 10-15 komada. Onda imamo pikolo. Pikolo korsar. Ne može da se vidi u kameru. Dve kutice, 50 dinara, 50 dinara, 60 komada. Onda imamo mali klasik petard. 120 dinara, 40, 60 komada. Turbo Pirat X2, 120 dinara, 40 komada. Ala, ne znam da li sam dobro izgovorio. Ala, 120 dinara, 30 komada. Sad prelazimo na drugi razred. Pirat, prošlogodišnja iz MP Tropika. Ovo crveno što piše proizvođač, to je MP Tropik. Onda imamo novogodišnju iz MP Tropika. Samo tren. Nisam ni jednu izbacao, sam... A vidite. Nisam nje ni otvarao, samo sam skinuo foliju za ovaj klip. I onda iz MP Tropika imamo mnogo neisplativu petardu. Piratice puta 3. Ne preporučujem. I najjaču petardu koju ja sada imam kod sebe, koju sam kupio, jeste Tiger Power. Celu kutiju. Sad ću da vam pokažem. Evo vidite. Ne znam da li je drugi ili treći razred. Sad ću da provjerim. Petarda. Petarda. Treći razred. Ne znam. Opiše. Piratki Kat 3. Ne znam da li je to. A nije. Petarda klasa 2. Znači, drugi razred. Ja se stvarno izvinjam. Evo vidite. To je najjača petarda koju ja imam. 150 dinara, 12 komada. I ljudi, evo sad ću da vam pokažem moju zalihu. Trebam još da kupim trugliće i još nešto. Ljudi, ako vam se svidio klip, lajkujte ga, šerujte i subscribeite se na moj kanal, a mi se vidimo u sledećem klipu. Pozdrav!